Boga mi, imate vi materijala koliko hoćeš. Je, Trstine, bi za to bilo, nikaj ne velim. Samo si je sve drugo i tak za premisliti. Preveć ja tu reskeram, preveć. Zašto? Ništa vi ne reskirate. Materijale imate, Zadrga vam daje kredit za radionicu, a tržište je osigurano, budite bez brige. Kraj onolike izgradnje, stropna Trstika će još godinama biti tražena roba. Ja vam, drug, vjerujem, ali znate kak je... Smo mi do ve čuda i tega prešli. S početka je na veke se lepo zgledalo, a potlije prez zamere, drug, sikak zišlo. U redu, drug Kravarić, u redu. Kombinat je vama ponudio kao spretnom i poslovnom čovjeku. Ako vi ne želite s nama u kooperaciju, što se tu može? Ja ću potražiti nekog drugog u selu. Sam ja nije rekao da ne idem u taj posel. Nek tak, si je moći malo premisliti. Pri takovi stvari nikdar ni moći znati kaj vas za vuglom čeka. Znao sam ja, drug Grabarić, da ćemo se mi sporazumjeti. Vi ste pametan čovjek. Drug, pogledajte, tam je jedan naš Gruntovčan, moj sused. Pred njim vam je boleo takovi stvarić kometi. On vam se naopak razme. Bok, Dudek, bok. O, dobar den. A kaj ti tu naganjaš? Pa sam ti došel malo bereka gled. Taj berek na tebe glasi, kane. I u gruntovnici je još će na pokojnog Jaku zapisan, ali fakat sam u ja gazda. Hajt komat za to. Da, 6 rali, dobre zemlje, tu vam je pod nikaj dišlo. Ja denes bil bogatun, da je Drava nije čistam prevzela. A kaj delaš s otom Trstinom? Kaj nek delam, mi je zanikaj, toliko da se žave mu njoj ležaju. Sem si tak i mislil, a čije je ono tam do tvojega? A ono tam, Šincekovo, Bruleša. Tak, tak, tak. Bok, Dudek, bok, bok. Zdravo. Zdravo. Dobar večer, sine. A di si ti dove? Gleć, Regica. A kaj će te primaju? Se to splati zbog jedne ribe? Ja sam tak nije imel drugoga posla. A ti još čistim? Odi rajši predi tikve na koši. Imbri presvetlom. A kaj će taj zvihranec s otim? Kak sam imel čuti u kani za plafone plesti. Već je i mašine nabavio. Ko bila im glavu grizla, kaj se još ne uzmislili? Veliju da se to ve jako dobro trži. Naš bu čovjek i dreka prodaval, samo da mu ni treba zemlju delati. Zato se i vragu ide. Baš tak neka. Pije, Zora! Hajde! Pije! Pije! Hej!
Fletno. Fletno, pucke, fletno, kaj je? Kaj ste iz dečki tak pomurne? Fletno, fletno. Vi još je denes glečka jednu turu odpelati da se zutra s vami ne bi mudili. A, ima dana. Razmeli. Kak za koga? Blaž. Blaž, kak ide na Dravi? Sedela ili se samo lenguzi? Sedela? Kaj ne? Veliju žene da im pijaču pošle. Ih lepo pozdravi. Putke, če ste tu gotove, pomorite Blažu stovariti. Se razmemo? Neki da režim gazda, a? U težakinje od jutra trstinu ženju. Pak si borme zaslužile litru vina. Buju moći Dravu pile. Šta ćeš, Ivana, svakak? Ti kumu do zadnje kaple da Bog da škrtijaš jen. Jaka je pucka? Kaj čekaš? Licitarsku bebicu morti? Se malo pucke, nismo na španciru. Če komu ni do dela, nek samo reče. Primi tu balu kak spada, su to ni jajca. No i tebe bi čovjek mogel komod po smrt poslati. O, Drašek, zdravo. Kam? A ti idem vuma tok. Regićino se bunjek pognojiti. A kaj ti delaš? Nikaj. Si mislim Zagreb diti kako ga posla najti. Lijepo je tebi, ti si sam. A ja... Iha, kam kvragu silite? Imaš cigaretlina? Letno, putke. No daj, geni se malo. Letno. Imra. Kaj je, Cila, kaj je? Ma, od Imra budi juha mrzla. Mam, dojdem, Cila, mam. Bok, dečki. Kaj, si počivljate pomali? Če ste frajeli, bi mogli iti k meni trstinu tovariti. Vam ne bi preškodil koji dinarek u žepu. Onda? Koliko plaćaš? Se nagodimo, ne? Je to stalni posel, a ne za dan, dva. I socijalno davleš? Kaj još? Sam ja ni državna firma. Pak moremo, ako hoćeš, na natnicu iti. Koliko? Pak znaš kak se ve plaća. 15 je zerač, košta i pijača. Bog, dečki, bog. Za te peneze ja dobim 3 curičke. Pak si ih onda samo dobi. Bog, bog. Bum ja takvom u jednom u kapitala delal. Vrus! Kam bi za tom šćavom, Rega? Kam bi? Hitite ju na gnoj. Imam koje drevo donesite. O, Božek, Božek, kak lepi napoj za nikaj potepsti. A da smo ni svinje vrujno prodali, sad ne bi šćava v kvar dišla. A zoćim bi poreza platili da ih nismo kraj dali. Znam, Regica. Znam, samo tako velim. Božek moj, Božek. Cijele noći premišljavam kaj nek stvorim. Di ja, rad nekaj zaslužim. Al di,
Te ti kdo i ponudi posjed, biš tijel da mu čistam za badav delaš. Morti si se itak trebal nekam dale otputiti za poslom, draž. Ljudi denes idu ti jam Zagreb, pak ti dale. Pa znam, Regica. A kad ti ja nekak nisam za te stvari, kak bi se ja snašel u svetu? Razmam ja tebe, draž. Al bez pene se ne da živeti. Vidiš i sam. Idim. Čuj, draž, sem si mislila da bi negdje posudili nekaj penese. Če vene kupimo svinje za hraniti, od zimi nemo mili kaj evo zube deti. Sem si ja to mislim. Ali od koga nek posudim? Tetecin ober ne dao, to znam napre. A pre svjetloga bole ne pitati. Sem nekaj čula da je Martin krčmar, čuda je njima dal. Samo kama te išće. A bi mogli onda k njemu oditi? A kaj drugo, draž? Odidi k Martinu pa ga prosi. Ja, Regica? A kdo drugi? A si ti bole vpučena u te stvari, pak se misli... Ni čuti, draž. To ni čuti. I onak ljudi svi kaj izmišljaju. Če išće treba iti, onda si to ti. Dobro. Kupiti lanca za zdenec, dočam, pak je duplo skoplešine klame. Am naj. Ja fakat ne znam kam to ide. Je, još malo pak bomo hiladarke v košaraj nesli. Baš gledim, pri presvetlom je kaj na prošćenju, em je to ve fabrika, ne selsko dvorišće. Je, odkad se na Trstinu hitil, ti je takovu sliku saki den zavideti. A je li se bo to njemu splatilo, kaj misliš? Bez brige si je puđavec dobro spregruntal kaj dela. Moji bogečki Melin je sakomu financijašu bil trn v oku. A za ovo su zgledi slep. Ja, prav govoriš. Bi bilo fakat treba malo videti kak zotim stoji. A, sikaj bomo mi još doživeli. Bog. Bog tuna, bog. Martin, daj na toči još jednu rundu. Ljudi, fakat je pre svetlom sekiravu med copnula. Borimo se buju od dve, on i cila, na hiljadarka bi kopitali. A to more tak biti, Martin. To naša politika dopušća. A zakaj ne? Pa kaj ima... Putom takovega. Još pitaš.
A kak se Kani me zanima porez naplatiti? Em se tu roba s kamioni razvaža, kontrolera to nešće, a? Kaj pak da kontrolera? Pak si računi ideju pre kombinata, a tu je mami porez nutri. Ne znam je li je baš tak. To treba predi videti. A, kaj se za badav mučiš? Ti je sila zotin glavu trti. Jeci nober, kaj je da je. Ali za ov put je presvetli jako zjak. Me čudi da se to tebi fiškalušu moglo dogoditi. To bumo stopram videli kdo je koga zjahal. To bumo videli. Vi znači davlete 500.000 kredita, a kamati su 10%. Piše u ugovoru. O, vidim, drug, vidim. Tu piše da si trstinu sam nabavla i sam prevoza plaća. Sami, razumije se. I sam robu lifram. I odgovarjam da mu trstina vredi. A tko će drugi nego vi, pa radi se o vašoj trstiki. U redu. A ve mi još rečite kak s novcima stoji. Ko novce inkasera? Da, novac najprije dolazi ovamo, onda ga mi šaljemo vama preko banke. Celoga? O, naravno da ne. Najprije odbijemo kamate i maržu od 10%, to pripada kombinatu. A, tak. A kaj rečimo, če bi si ja kupca sam našel? Kupca možete naći, ali prodaja ide preko nas. Mi dajemo potpis i žig na zaključnicu. Aha. Vi meni zotim znači garanterate da bu se s plaćanjem vredu. Što? Vi meni garanterate da bu se s plaćanjem vredu. A to vam nitko ne može garantirati. Pa kaj onda vaš tempel predstavlja? Takav je propis. Mi smo kooperanti, ne? A, znam, drug, znam. Zotim vi mene kontrolerate, ne? Da ne bi mora biti pozabil poreza platiti, da kombinat ne bi bez marže ostalo. Pa sad, može se i tako shvatiti. Ima, znate, svakakvih ljudi. A, razumem. Vas nitko ne sili da idete s nama u kooperaciju. Mi već imamo svog čovjeka u Gruntovcu. No, jeste se je namerili na peršonu. Ja, mi smo sigurni da se taj posao isplati jednom kooperantu. Za više njih ne znamo da li ima na tom terenu dovoljno trstik. To su moje stvari, drug. Gnojiš, a? Da, malo. A kaj je to s tobom, draž? Mi se nekako u zadnje vreme jako vugibaš. Te nešće vidim punta proti meni. A kaj bi? Pusti, draž, pusti. Znam ja dobro otkud veter puše, ali nek bu, nek ti samo bu. Čuj, a koliko ti ono imaš zemlje v Meki? Čukin berek, mislite? No. A, okoli 6 rali. I to se ti uživaš. A kaj vam šašu i šikariju uživati? A, si more bit komu u zadnje vreme kakov del prodal? Presvetlom na priliku. A kaj bi dravu kupio? Viš, draž, ti mene zbjegavaš, ali ja tebe se jedno v glavi držim. Mi je znati kak bi mogel do lepih penezi dojiti.
Kak, tetec? Na večer dojdi k meni, Dimu. Ti tamo semu na tenko povem. Nam ni moći v gnoju posle delati. Dobar večer. Regica? Gleć. Ka je? Si malo simpo gleć. Kaj su to za penezi? Sem kšeftal. A to je samo kak ti kapara. 200 jezeri. Sočin si ti kšeftal. Kaj ti imaš za prodati Dravu, Morti? To, baš to, Regica, Dravu sem prodal. Čuj, Draš, s menom se najnorči, ti si razmel. Lepo te pitam, otkud tebi ovi penezi? A ja ti lepo povedam, kak čovjek. Teticu Cinoveru sem Ščukinoga bereka prodal. Kaj? Je, za milijun. Cinover je Dravskog bereka kupil? Je, tu je ugovor. Črno na belom, si pogledaj. A kdaj boš druge peneze dobil? Na sveto, Nigdarjevo. Naj tak, Regica. Se dobim, čim tete strstinu proda. A s kombinatom je već ugovora potpisal. Joj, joj, Draž, kaj si pak napravil? A zakaj, Regica? Ha, je bila lepa prilika, pa sam haj ti je zerač za šaš i šikar je zvlekel. Si to samo misliš, Draž. Cinober bu tebi je zarača za nikaj na broj. Jesi je našel čovjeka lepke ruke. Če je on dal miliona, znači da 3 puta toliko vredi. A se ni znal mene predi pitati. Em je meka i onak za naveke poplavljena. Si reše za tim penezi nekaj na suhem nabavite. No, sam ja tak računal, Regica. Prodamo bereka, pak si bum onda lepo na suhom. Prav veliš, na suhom. Čim je Cinober polek, na kraju bomo sikak na suho zišli. Kaj je, Blaž? Je i tebe presveti za pregelvu svoju mašineriju. A zakaj ne? Em na penezi ne piše čiji su. Ima kdo pri sebi ognja. A, bu se našli. Na. A, si bar kaj odpelal do ve? Z Rukavca 6 vozi. A za Ščukinog bereka dobri 7 do ve. Još imam, po mojem računu, samo z otog vrtalja za prek 20 put tovariti. A, tak. Bog i fala. Pa onda Bog, Blaž. Ja. Idemo, ljudi, idemo. Pletno, pletno. Daj malo protegni noge, kaj se vlečeš pak meglo. Kaj ti čukaš? Pečene vrapce, te morti za to plaćam. Imbrek! Bok, Imbrek, kak ide? Ide, ide. Dobar den im želim. A kam su se gospoda odpravili? Malo u špancer? Tak nekak.
A ti trstinu žanjaš, a? Žanjem, Francek, žanjem, kak vidiš. Lepo, lepo. Si bar kaj dovena sekel? Malo, ti to pomudno ide. Poveda Blaž Bedenec, sedem vozi dove. Če čovjek poveda, valda i bu. Ste čuli, ne? Kak vidim, kaniš i dale seći. Kanim, France, kanim, ak Božek da. Božek bu mor ti dal, nikaj ne velim. Samo ne znam kak s drugimi stoji. S kakovimi to drugimi? Našlo bi se i takovi, kaj ne? Božek je viš ni direkte zainteresiran za Trstinu. Ali ima zato koji jesu. Amnaj, a koji to jesu, da čujem? Na priliku ja će dozvoliš. Ti si zainteresiran za Trstinu, prvi glas. A zakaj jak se sme znati? A kako ovo je to pitanje, Imbra? Em bar tebe drži za spametnog čoveka. Fala na lepi reči, Francek, fala, ali meni je viši tak treba se na tenko povedati. Če bi te smel prositi da zideš s farbom vun. V redu, Imbra. Onda drug mernik, odkud bomo počeli? A bilo bi najbolje od lijevog susjeda. A vam je pri šinci kovi međi humka, pa bi mogli od nje vleći. Dobro, u redu, idemo od humke. A ko će pridržati lanac? Buvam Draž pomogel, daj Draž, pomori družbu inženjeru. Ja si imam s prijateljom Imbrom još dve, tri reći povedati. Spremeravate, a? Spremeravate. Kak vidiš? A kaj ti u tom predstavljaš? Fiškala morti? Koliko mi je znano je to Katalinićev berek. Negda bil, Imbra. Sem ti ga kupil. A, tak. Je, tak. I? Kaj vekaniš? Si baš spremišlavam. Onih sedem vozi Trstine, znaš. Mi zutra prehitiš v moje dvorišće. Kako vih sedem vozi? Ti si do vena sekel i dimu odpelal. Ne? Si sam pred svedoki rekel. A, tak ti veliš. I bi mor ti štel još nekaj v gotovom, ha? Malo. Čista malo. Sto jezer, bomo rekli, za smetanje poseda. Ti to ni čudaj dati, ka ne? Tetic. A, me nekaj trebaju. Se bomo mi, cinober, još će našli po tom pitanju, bez brige. A i s tebom, Katalinić, se bom još zišel. Če ti je, more bit vola, dale seći se, ne daj smetati. Vozi! Ide, a? Tak. Je nekak stihnulo pri tebi, zgledi. Si morti na urlavu, a? A kaj to tebe toliko zanima? A, nikaj. Tak, pitam, je slobodno, ne? Če baš hoćeš i pitaj. Al znaš kak se veli? Jen hurmasti je u stanju više pitati, nek sto spametnih odgovoriti. Tata! Gotov je.
čistan je gotov, spregazi se ga. Koga, Franco? Purđavca. Kaniš ti denes još voziti? Zakaj pitaš? Mi foringa treba, sem nakanila gnoja na zemlju otpelati. Pa kaj je tebi, Kata? Si ti prava? Zakaj? Em je zadnji čas. O, Božek, Božek, ja tu delam posle za milione, a ona me dohaja s gnojom štentati. Jedan put ti za naveke, veli. S takovi droptinji mi se više naj na oči kazati, si razmela. Ti si se jem put udostojil hiži doritati. Kam bi to zapisati? Bok. Bravo. Kak si kaj, Štefek? Kak Ivkica? Dobro, a? A dečec? Tak, zide se. Tebe ni moći mjesecima videti. Kak da si u drugi državi? A znate kak je? Je. Služba, ne? Ja, viš, baš si dobro naletel. Na malo pomoreš ovu trstinu stovariti. Pusti, Franc, da si dečec malo odpočine. Je komaj došao. Di, drage vole, ali nemam časa. A se moram s prvim autobusom vrnuti. A kaj te doneslo? Za sigurno nekaj trebaš. A kaj tu stojimo? Ote, no, se bomo nutri spominali. Odi, no, idemo nutri. Odi, odi, sine, odi, odi. Odi, nutri. Kaj pak tam glediš? Štefek ti na Oberov je došel. I kaj? Pa nikaj. Velim samo. Na, mama. Sinek moj, tak se on na veke mame zmisli. Seni si. Seni si. Si gladen, Štefek. Ti mama jajce speče. Ni treba, mama. Malo si buš itak del zube nekaj. Bok. Bok. Onda... Kaj je na stvari, da čujete? Auta sem nakanil kupiti. Auta? Mi treba za posel. Neka imam svojih penes prišparanih, nekaj bom kredita zeli. Aha, v redu, je to tvoja stvar. Mi još sitnica fali, ipak. Sam vam mislil, reći će... Ne, sinek, nem ti dal. A zakaj? Pa je u pitanju samo 500 hiljadi, ja pa. Da je i dinar. Pak bi baš mogli, Francak. Ti, Kata, delaj svoj posel, jasno? Pa ja vam vrnem, ja pa. Zabadav ti je govoriti, Štef. Ja peneze nemam. A će bi ih imel, ne bi ti ih dal. Se razmemo do kraja. Lepo. I to su reći jednoga oca. No i ti imaš kaj zagovoriti. Dok si bil najbol potreben v hiži, si me ostavili kak staru cofotu. Saki ide tam gdje misli da mu mu bolše. Mi je zavijeti kak si potrefil.
Si se furt falil kak čudaj služiš, a ve od starog jape penez efektaš. Lefko se vam bedake delati. Kad bi vi znali kaj znači živjeti u gradu kraj današnjih cen, ne bi tak govorili. Če ti ni moći zazdržati, sedim u vrni. Vi meni baš jedan takov trebal bu poslu. Joj, Štefek, kak bi to lepo bilo. Ivkice, ja bi grunta na brigi mele, a ti ja pa trstinu. Kaj već komiš? Se gospodi ne da živeti v useli, a? Je, ni v tom stvar. Vučen je onda. Se ne mre vrnuti kak vandrevec bez igde ičega, kaj bi ljudi rekli? No, če bi došel s autom. Ako je samo to v pitanju, biti ja pa znam rado pomogel. Ne bi kata, ne. Prvo nek se vrne i hapi posla. A autu se bumo potli spominali. S vami se ni bilo moći nik dar nikaj da spomenuti. Sam si mogli misliti da bu tak zišlo. Kam ćeš ti peći? Su još ti jajca ni pečena. Čekajte malo sprati. Pusti mi, Ovoga bu on mene žmikal. Preveć teško ja peneze služim da bi se žnjivi se votakna i taval. Magica, bok. O, Indra. Kak si kaj duraš, ha? Tak, pomali, pomali. A di je Rega? Je nekad išla u štalu. No, onda ju zove nek sim dojde. Bi se imala s njom malo pospominati. Se mi tak mislila živinu na hranici. Odi, odi. Dobar den. Regica. Zdravo, Regica. Kak si kaj? Dobro. No, si more mi misliti. Zakaj? A nikaj, tak. Regica, reči, koliko ti je cinober prav za prav, če se sme znati, platil za berek? Se to ni vaše stvari. Sem nekaj imel začuti milijona. A kaj onda pitate, če znate? 200 jezeri v gotovom, kak ti za kaparu, ne? A ostatek boš dobila na sveto nikdarjevo. Je te je nadelil s penezi. Sramota. Sramota. Si ni mogla mene pitati. Bi te a drage vole vputil, kaj ti je zadelati. Mi je to dužnost. Smo rođaki, ne? Mela sam ja zavidati kakovi smo mi rođaki, kada je babica hmirala. A najvez o tim. Valjda ne misliš da je meni do zemlje stalo. Em je to u današnje vrijeme samo briga i strošek. A kaj vi prav za pravo očete? Hiži Katalenić, samo dobro. Više, Regica, malo sim poslušaj. Sem si nekaj u svojej glavi tak malo spremislil i berajt sem tebi za Ščukin berek 500 jezeri više platiti nego onaj prevaran cinober. Ti samo reči da si za,
I dale bu moja briga. Gda stvar dopelam na čisto, 1,5 milijuna ti mam na ruke splatim. A kak to mislite? Pak je moj draž njemu ugovora potpisao. A kaj to znači, ficlek paperek? A nikaj, čista me nikaj. No? Nam su penezite kak treba, ali... A ne mislite valjda da bi mi... Da bi draž svoju reč... Najbedastoće govoriti, rega. Se čovjeku viš na veke pitati komu je prav za prav svoju reč dal. Je nisa jeno, je li si svoju reč dala lopovu ili pak poštenom čovjeku? Si misliš, Morti, da bi cinober poštuval ugovora, če bi mu kak drugač pasalo, bi figu staru. Tu na mene ne spada. Ja pak na koga? Kak je draž potpisal, tak neki buh. Ja tebe, rega, istinu govoreć, ne razmem. Tu ti se na tuliki penezi kažeju, a ti ih nećeš. Šenkaš ih rajši jednom prevarantu običnom koji tebe i draša letima žmiče. Morti, ali u temu se vene hasni spominati. A se tu o našoj reči dela, a ne o cinoberu. Če mi sami sebe poplujemo, kak nek dale živimo. Redu, rega. V redu. Ja sam ti samo dobro štel. No če si ti sama sebi neprijatelj, onda ja tu više nemam kaj zagovoriti. S Bogom. Bog, Indra. Joj, draž. A kaj je to Indra štel, rega? A, pustite me. O temu gole ne govoriti. Dobar den, Mejaš. Kaj je novega? Bog daj, Mejašica, kam? A, gnoja pelam v Gorice. Gnoja pelaš? Je. Em ga ja nisem naručil. Bog z vami, Mejaš, pa ga sebi pelam. Tak, sebi ga pelaš. Koliko je meni poznato, taj put v moje Gorice vodi. Vodi, kaj ne? Al vodi borbeš i v moje. Je nekda. Mojom dobrotom vodil, nikaj ne velim, ali više ne. Više ne vodi. A kaj tu cirkusa spravljate, Mejaš? Se rajši meknite, kaj ti se nemam kdo muditi. Nikam se ja ne meknul, nikam. Če se komu z otoga puta meknuti, onda si to ti. A kaj vi tu predstavljate? Maltara, Morti? Si pogledaj v gruntovnicu, če te baš zanima. Ti tam lepo piše, prek čije zemlje ov put pela i kdo na njega poreza plaća. I piše tam nutri, da rega Katalenička ne sme u svoje Gorice. To takaj piše, ha? Če se zakon zna čitati, piše. Piše, kdo poreza plaća, onog se i pita. Znači, vi se ne kanite meknuti? Nikam. Za Katalenića je od denes ov prolaz zaprti. Smo se razumeli? Zaprti, veli ste. A ja nek z aeroplani gnoja v Gorice vozim, ha? Ja to tvoja briga, ja se z otim ne bavim. Ti Morti teček cinober kak po more. Je on specijalista čoveku na pomoć biti. A tak, v tom je stvar. Trstina je znači u pitanju. Ona je puta zaprla. To su moje stvari. Tebi je samo primiti na znanje da ovut puta više nega. Toliko zavej šlus. Ovoga je šlus. Tolva i se buju buhali prek moji leđa, ja nek trpim. Ajok. Grabajte se vi koliko hoćete, ali mene pustite na miru, ste razmeli. Komu ti tolva je zmišljaš, ha? A kaj ste drugo? Poštenjak, Morti. Sve vaše poštenje ja na mali zub dinem. Pazi, dudekica, kaj lajaš v moje poštenje najpehati. Poščim se ja vam na vaše poštenje.
Regaće mamne zapreš čube, ja ti ih za naveke zaprem. Nikaj vi meni ne te zaprli, nikaj, nit čube, nit puta, nikaj ste me čuli. Aj, Cvita, aj, Cifra, aj. Halt! Halt, sunčece ti presvetlo! Meknite se kad vam velim! Rekel sam nikam prek mojeg neš pelala i neš! Bumo mi to vidli, bumo mi to vidli! Če se ne meknete, ja vam purđu sprepićim skroz na skroz. O pomoć! Ljudi! O pomoć! Dudekice nakanila presvetloga hmariti! O pomoć, ljudi! O pomoć! Vudri da te vidim! Ki bum! Bum vas makar sprhla na robi! Regica! Ka je? Ma mi purđa već puta brani. Meknite se vam po zadnji put, velim. Suseki, suseki. Ma mekni se, draž. Ja bom njemu pokazala. Naj, Regica, te gadila. Daj mi se ti. Pomoć, ljudi! Pići će se, Vupa. Regica. No, daj, kača. Veti, ja dam kaču. Čaruga, ober čaruga jeden. Na, pići! Na, na. Kaj to delaš? Ti ponorela? Regica, kraj ti je! Ne! E, ej, dodate nocijeni! Širom, stovam Kristuši, širom! Širom! Kruha služit! Ko bila vam glavu vrizla? Ne smo i jebuni! Pusti ga, Rega! Pa ti je ni drašek, ni škrivi! Otkud nek ve dam peneze za sud i fiškala? Otkud? Joj, joj, Božek moj, samo neprilika za neprilikom. Rekli smo, Regice, rekli, kaj ne, ali sam malo išel teticu u pomoć. Najve, draša, s gnojem štentati, Rega, pak je zutra vreme. Da, lepo, nek tu debele guske vrat maže veliš, a naša bokčija more baš isprepasti. Ste ga ni dosti za mekno tkanili, vam joj za nikaj dala i to malo penes nenik dar videl. Polevko, Regice, polevko. Si ti, mi vidim fučena u stvar. Me tu pred ljudima napadaš, a će išće onda ja za vašu hižu gledim. Ve vam se pružila prilika da i vi jedan put s gnoja vun zidete. O, nek ti draž sam pove, kaj sem zamislim. A istina je, Regica, a to nas jedino more s gnoja vun zvleći. Nika ja više ne verujem. E, ti ni smeti tako govoriti predi, nek si se čula. Ja si viš
kombineram, kak bi draša sebi za kompanjona zelvu trstičarstvo. Tu je pak za sigurno nekakova fiškalija posredi. A nikakove fiškalije tu nema. Za koji den bu v mojem dvorišću trstičarna predelala. Pak se mislil drašak sebi zeti i v sega vkučivati. Ja sem, kak vidiš, stari. A moj štef se i tak ne misli dimu vrnuti. Pak bi poslije draš mogel celi posel na sebe prevzeti. Je tak, draš, a? Kaj ti, Regica, veliš? Nema se tu kaj premišljavati. Nikdar već tako u priliku ne šimel. Kaj ti veliš, a? Mene ni poleg bilog da si bereka prodal, pak me ni ve ni treba. Samo pazi kaj delaš, draš. Potlam ti nem ja kriva. Kaj bo z tega zišlo, Imbra, a? Em ti ovaj lakomjak sutra stinu prevzel. A daj, čko mi cila.